Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan slučaj na vaš zahtev. A radi se o misterioznom nestanku dečka na Manjači. Tačnije u mestu Kola, u okolini Banja Luke, 2014. godine, 7. jula, nestao je Bojan Koprena. A ko je zapravo bio Bojan Koprena? Bojan Koprena je rođen 1988. godine. Završio je osnovnu školu i potiče iz jedne časne, ali slobodno mogu reći iz jedne finansijski skromne porodice. I Bojan je od malih nogu bio naviknut na činjenicu da ne može da ima uvek sve ono što želi. Doduše, ceo taj kraj, on je po prirodi jako lep i izdašan, ali što se tiče nekih finansijskih uslova i mogućnosti, svi su ljudi tamo u tom nekom ekonomskom škripcu i bore se za život. Manjača je poznata po tome da su ljudi vekovima unazad odlazili otuda trbuhom za kruhom. Nažalost, tako je. I Bojan je odrastao u ovom selu Kola i to selo je dosta razuđeno. U tim zaseocima zauzima jednu veliku površinu i ti zaseoci su između sebe povezani raznim putićima, puteljcima i šumama. I slobodno mogu reći, Bojan je u celom tom kolažu putića i brežuljaka odrastao kao u nekoj bajci. I dobro se snalazi, on je znao svaku stazicu. I ne samo u mestu Kolima, on je znao i susedna sela, znao je ko šta radi, čime se bavi i kakve su njihove mogućnosti. Sada, Bojan je bio vragolast dečko i po pričanju meštana, znači uz dužno poštovanje prema njegovoj porodici, jer obavio sam razgovor sa ljudima iz ovog mesta Kola, rekli su mi, znači oni su lično poznavali Bojana, da je on bio vragolast i da je kao mladić voleo malo i da kraducka. Ružno je ovo reći, ali je istinito. Znači, proverio sam, pitao sam nekoliko njih i oni su mi to rekli. Doduše, to su bile neke sitne krađe koje nisu imale neku veliku materijalnu vrednost, ali eto, Bojan je tako to znao, kako oni kažu, da ukrade, bez obzira da li mu je to neki rođak ili prijatelj. I recimo sekiru, nešto od alata, i to primete tek kasnije. Sada on bi to najverovatnije na nekom drugom mestu prodao nekom drugom čoveku, sutradan bi nešto od nekog drugog. On je, pored tih sitnih avantura koje je imao oko kraduckanja, ipak radio. I kako kaže njegov otac, on nije imao potrebe da krade. Ja znam, za svaku porodicu je najteže da neko optuži njihovo dete da je on, recimo, lopov. Daleko od toga. Ja ne želim sada da kažem da je Bojan bio razbojnik. Ali, generalno, u selu Kola, na Manjači, se govori da je Bojan voleo da se bavi nezakonitim prisvajanjem tuđih stvari i nekih materijalnih dobara kakve su, recimo, životinje tipa jaganjci, ovce, kokoške. I bilo je samo pitanje vremena kada će Bojana za to neko optužiti i kada će on odgovarati. Njegov otac, njegova majka, njegova sestra, njegov mlađi brat kažu da to Bojan nikada nije u životu radio, niti je imao potrebe, zato što je bio zaposlen u pečenjari krčma kod Roze. U toj pečenjari on je radio po potrebi više stvari. Peko je i meso, sekao je isto, radio i konobar, znači pomagao je kada je gužva, radio je sa kelnericama kada ima neka proslava ili tako nešto. Bojana su gotivili svi na poslu. Gotivio ga je i njegov gazda, Radoslav. Svi su oni bili tim. Međutim, neke stvari moraju da se kažu. I sa tim njegovim gazdom, Radoslavom, sam razgovarao. Pričali smo i pitao sam ga, Rade, kakav je bio Bojan kao čovek. I on je rekao, pa bio je kao radnik dobar, ali je nekada znao da malo uprska stvari. Ja sam mu to sve gledao kroz prste. Svašta je volio uraditi, nije gledao, jel mu komšija, čača, jel brat, jel
te sitne inkriminisane radnje, volio je ukrasu, jer volio je svašta. Kasnije, recimo, radi, pa kasnije primetim te fali ova stvar, te satara, te ono. Znači, primećivao je da mu neke sitnice, neke stvari nestaju. Nije sitno ovako, ventilator, šta ja znam, šekra, ovo, sitne te stvari, koje ne možeš odmah ni primijetiti, ne radiš sa njima, pa ne možeš primijetiti. Kako da kažem, 0 bodova. Nije imao ljudskost, nije imao, prevrtač je bio, a ništa, nije to bilo vrijedno nešto. Kad nešto zatreba, onda tražimo, nema. Sve to nema veliku vrednost, ali opet vređa osjećanja. Zašto vama neko da ukrade nešto? Bojan je za druženje bio jako dobar. On je bio zabavan, uvek nasmejan, bio je pun šala. Bio je drag svojim vršnjacima, svojim drugarima i ljudima za druženje u kafani. Ali ta njegova mana doprinosila je tome da ljudi o njemu imaju drugačije mišljenje. Ma i ovako komšiju, kog god upitate na njemu riječ hvale, svi kažu samo žao godina, kao što ja kažem. Mlad, žao njegove mladosti to. I možda bi da je Bojan na vreme išao kod psihologa ili da se drugačije radilo s njim, možda imao sasvim neki drugi pogled na svet ili ne bi jednostavno uopšte razmišljao da nekome uzme nešto i da, recimo, to preproda nekom tamo drugom. Sada, ja ne verujem da su njegovi roditelji uopšte znali i za jedno od ovih njegovih kreduckanja. Ubeđen sam da je on celu ovu svoju priču i lošu narav stekao u školi. Važna je i lekcija: nemojte da ukradete olovku svom školskom drugu ili gumicu. To sve kreće od malih nogu. I Bojan je, kad je radio ovamo kod Roze u krčmi, bio, kao što sam rekao, jako vredan. I gazda ga je plaćao. On je štedeo, najverovatnije i te neke njegove dopunske aktivnosti je koristio, da li kao džeparac ili da bi još više uštedeo, i kupio je jedan auto. Doduše, to je polovni auto Opel Vectra, koji je u to vreme koštao otprilike oko 1.500 maraka. Bojan je u tom periodu, kada je kupio automobil, bio je zaljubljen u jednu ženu koja je onako malo starija od njega. Neki kažu ona je malo više starija od njega, preko 20 godina je bila starija od njega. I koliko sam ja dobro razumeo, ona je bila i udata, imala je i dece, imala je brak pre toga. Kasnije je ona otišla iz sela, preudala se i živi svoj život. Ali jedno što je sigurno, po pričama meštana, Bojan je bio ludo zaljubljen u nju i on to nije krio ni od svoje porodice. I sada, po priči meštana sa kojima sam pričao, Zaga je bila jedna prelepa žena. Ja verujem da Bojan nije bio jedini koji je bio zaljubljen u nju. Najverovatnije da je Bojan maštao i o braku sa Zagom. Zaga je, znači, bila iz istog sela, ali živela je u nekom drugom zaseoku. I kada bi Bojan otišao tamo kod nje, on bio i pomagao svašta nešto oko kuće, jer razumeo se u sve stvari. Znao i da popravi struju i oko bojlera i svašta nešto. Znao je nešto i da izmoleriše, da okreći neki tišleraj i znao je Bojan da pomogne, malte ne kao jedan pravi domaćin. I najverovatnije da je Bojan u svojoj glavi maštao o nekoj domaćinskoj priči sa Zagom. I ko zna šta bi sve tu bilo da sudbina nije to drugačije usmerila svojim tokom. I bez obzira na mane koje su nam spomenuli meštani Kola, koje pričaju za Bojana, ja mislim da je Bojan imao i tekako dobre potencijale. Da od njega bude jedan dobar čovek i da bude dobar domaćin jednog dana. Da je dobro usmeren na pravi put, ko zna šta bi bilo sa Bojanom. Možda bi on bio, recimo, dobar oficir, policajac, vozač autobusa, recimo, ili tako nešto. Ja pretpostavljam da Bojanova plata, ma kolika da je bila ovamo u krčmi kod Roze, nije mogla da mu skrpi od prvog do prvog. On je
tu svoju platu najviše trošio na popravku svog automobila, jer polovni automobil se stalno nešto kvari, stalno nešto popravlja kod majstora, to košta. Zatim, benzin košta puno, mora da troši gorivo, dosta je trošio, nije to njemu bilo žao, on je voleo da se vozi automobilom, uvek je maštao da ima kola. Drugo, voleo je svoju devojku, voleo je da je izvede negde u grad i Bojanu je stalno falilo nekih trećine plate od prvog do prvog. I Bojan je stalno razmišljao kako da taj nedostatak u budžetu zaradi. On je bio vrlo bistar. Posmatrao je on svoga gazdu, gazda mu je bio uzor i on je u Radosavu video čoveka na koga treba da se ugleda u smislu to je moje buduće zanimanje. Odnosno, Bojan je maštao o tome da jednog dana u nekom gradu ima svoju pečenjaru i da bude sam svoj gazda. I sada radeći tu, on je od Radeta skupljao one sve fore koje se primenjuju na poslu. On je svog gazdu pratio pogledom kako on radi, sa kim se viđa i kada dolaze tu njegovi poslovni partneri, kada mu donose robu, odnosno piće, meso, on je stalno bio prisutan i kada ovi trgovci koji dolaze recimo mesom, oni daju svoje vizit kartice, kažu da ako zatreba nekom drugom, slobodno mu dostavite moj telefon, neka me nazove i napravit ćemo kontakt. I sada je najverovatnije Bojan stavio po neku vizit karticu u džep, u smislu ako zatreba nekome sveže meso, nazvaću ovog čoveka i ugradit ću se negde u tu cenu i tako dalje. I Bojan je stupio u kontakt sa jednim trgovcem jagnjećeg mesa, koji je bio iz Federacije i koji nije prodavao samo jednoj pečenjari robu, on je prodavao svakome kome treba. Taj trgovac je bio interesantan za poslovanje sa Bojanove tačke gledišta, zato što on nije nabavljao svoju robu samo na jednom mestu, nego je nabavljao jagnjetinu tamo gde stigne. Bio je pravi onaj vuk sa terena. Znao je tačno gde treba da se nađe na pravom mestu i da kupi određeni broj jagnjadi po dobroj ceni. A nekad ih je uslovno rečeno dobio malte ne ono i besplatno. I najverovatnije mu je taj trgovac rekao: mali, jel ima tu negde u okolini kod tebe neko ko ima recimo 100-200 ovaca i ko ima puno jagnjadi? I Bojan mu je rekao: ima, kako da nema, ima ko ima po 100, po 200 i više ovaca. I rekao je konkretno za svoje komšije: ima tu neki, zovu se tako i tako. I ovaj mu je rekao: slušaj, ti i ja ćemo da napravimo jednu priču i kada mi bude to trebalo, ja ću da ti se javim. I za to ću da te platim onako po dogovoru i bit ćeš prezadovoljan. I verujem da je to tako bilo i da je Bojan bio u nekom iščekivanju. Došlo je leto, svi idu na neka kupališta, na neke odmore i Bojan je uzeo nekoliko slobodnih dana i on, jer je imao neke svoje planove. I verujem da je taj Bojanov odmor, odnosno njegovo odsustvo s posla, počelo negde početkom jula, jer kako kaže njegova majka, ona se zadnji put s njim čula 3. jula. Znači ona ga nije faktički viđala od početka jula. I šta je Bojan radio od 3. do 7. jula, to tačno ne zna niko i to je za nas jedna velika nepoznanica. Prema nekim kazivanjima on je navodno bio u Banja Luci sve to vreme. Sada da li je bio samo tamo ili je možda išao dalje ili je Banja Luka bilo mesto gdje treba da se nađe sa tim svojim poslovnim partnerima, to i nisam siguran. Ali 7. jula, to je bila nedelja, veći deo dana je proveo kod svoje tetke u jednom obližnjem selu u okolini Banja Luke i posle te posete kod svoje tetke, negde posle podne, krenuo je za svoje selo Kola. Ali nije otišao svojoj kući, nego je otišao u pečenjaru, odnosno u krčmu kod Roze. I sada neki koji ga znaju kažu da je pre dolaska u krčmu kod Roze svratio prvo do benzinske pumpe tu u selu i da je kupio veću količinu goriva, ne zna se tačno koju, i kupio je cigarete, a onda je otišao do kafane gde je radio.
I tog 7. jula, kao što i svakog 7. jula po pravoslavnom kalendaru je Ivandan, veliki praznik, Bojan je slavio, ali ne Ivandan, nego je slavio dan, jer je na taj dan nekoliko godina pre toga mogao da pogine. I on je Ivandan, odnosno 7. jul, slavio kao svoj drugi rođendan. Došao je u krčmu kod Roze. Nedelja je bila. Radila je konobarca jedna i on je sjeo to je jedan stol i meni je pošao pričat kako će istući oca svog, ovo, ono, ovako, onako. Ja vam kažem, Bojane, to je ružno. Bez obzira kakvim ste odnosima. Normalno nije bilo dobrim odnosima. Ružno je to čut. Ja vam kažem, nemoj piti, rekao, vi kako svi, ne piješ 2-3 mjeseca, rekao, dobar si ovo i ono, znaš, i radiš i sve. On je pivo je uzeo i popio pola piva. Nije ni pola. Ko zovno, ja sam ustao stola. Kad sam se vratio, njega tu nije bilo. Ja pitam konobarce, rekao, Bibo, gdje je Bojan? Kaže, ma ode, kaže, nijem ni platio pivo, ajko nema veze, stavi na mene. Upiše svoj dug, šta je popio i platit će kad bude radio. Da li da se odbije od plate ili da plati kad ima, to je kako se bude posle dogovorio sa gazdom. I to ukazuje samo na činjenicu da on kod sebe nije imao novca. I moguće da je gazda iz nekog razloga i bio malo ljut na njega, ali eto, tako se desilo. I negde oko 18 časova Bojan je izašao iz krčme, znači još uvijek je bio dan, seo je u svoj automobil i otišao je u nepoznatom pravcu. I od tad više nismo ga ni vidio, ni čuli, ni ovo, ni ono. E sada, gde je Bojan otišao, to samo on zna. 2 dana on se nije pojavljivao. Znači, njegovi su čuli da je on došao u selo, 7. je bio, znači, u kafani, vidjeli su ga i na benzinskoj pumpi. Njegova majka kaže da se on čuo i sa devojkom Zagom tog dana, da su se dopisivali, tako bar je ona imala informaciju, te da je on njoj navodno uplatio i kredit za telefon. Sve je to priča koju je njegova majka čula, od koga sve nisam siguran. I najverovatnije, zato što nisu mogli da ga dobiju na telefon, da su se njegovi onako baš zabrinuli gde se to Bojan opet izgubio. Pitali su sve njegove prijatelje da li su ga videli, rekli su da ne. Oni 9. odlaze za Banja Luku i prijavljuju nestanak Bojana Koprene. Rekli su da je on 7. izašao iz krčme kod Roze, da je to bilo oko 18 časova, da je seo u automobil i da ga posle toga niko nije video. Dali su njegov opis, kako izgleda, rekli su da je visok oko 175, da je težak 70 kg, rekli su boju očiju, rekli su da nema nikakve belege na sebi, da je vozio automobil marke Opel Vectra, boje trule višnje, i tog dana kada je prijavljen Bojanov nestanak, neko je javio policiji da je u tom istom selu, u zaseoku Udovčići, pronađen Bojanov automobil spaljen. To je tačno 3 km od krčme kod Roze. Policija je odmah izašla na samo lice mesta, zatekli su spaljeni automobil, na istom nisu bile tablice, on je potpuno izgoreo, nije bilo ni traga od Bojana, pogledali su, znači on se nije nalazio tu, na svu sreću kako su oni rekli, i naravno počela je potraga za Bojanom. Krenula je, znači, opsežna potraga gde bi on mogao da bude i niko nije imao ideju gde bi on mogao da se nalazi. Naravno, policija je pravila svoju pretpostavku šta je moglo da bude sa Bojanom. Policija je privela 10-ak ljudi na informativni razgovor. Neki su bili i na poligrafu. Došao je poligrafista iz Srbije. Ništa sumnjivo nisu mogli da pronađu što bi ukazivalo na Bojanov nestanak. A najveća sumnja od tih 10-ak ljudi koji su privođeni na informativni razgovor izgleda da je upravo pala na samog vlasnika krčme kod Roze. On je preko 50 puta privođen u smislu obavljanja informativnog razgovora, bio je i na poligrafu i policija je iz nekog razloga najviše sumnjala da on ima neke veze sa Bojanovim nestankom.
Međutim, kako će se kasnije ispostaviti, ovaj čovek apsolutno nije imao nikakvih dodirnih tački sa Bojanovim nestankom. A zašto se najveća sumnja svela na gazdu Radosava? Zato što se pročula priča da je u noć 6. na 7. braći Diljević i ljudima iz susednog sela ukradeno 10 ovaca i da su najverovatnije prodate nekom koji ima pečenjaru. Kakve veze sada ima Bojanov nestanak sa braćom Diljević? Pa zaseok Udovčići, gde je pronađen njegov spaljeni automobil, to mesto je udaljeno nekih 500 metara od imanja braće Diljević. I neko je povezao da je najverovatnije te ovce Bojan ukrao i prodao ih svom gazdi. Kako je policija sumnjala i kako je imala informaciju, navodno za 2000 maraka. Bila je priča da je meni navodno prodao za 2000 maraka, 10 cena. A tad jedno janje na tržišnoj cijeni nije bilo ni 120-130 maraka. Baš sam to ja pitao tog inspektora, na što ja ličim, pišem sada na čelmu, on gleda kad ti se zezaš, šta ja znam, tako to mi. Što se zezaš, stvarno da ne pišeš, da je pogledaj dobro. Nemoj me kaže, a ja mu kažem da ne pišeš slučajno da sam lud, da plaćam janje ukradeno po duplo većoj cijeni. A i onaj ko krade u svom selu sigurno neće prodati baš u svom selu gde ih je ukrao te iste ovce i to ni manje ni više nego pečenjari u kojoj radi. A i samo lud čovek može da kupi ukradenu stoku od svog radnika. Tako da ja ne verujem apsolutno u tu priču da je gazda kafane uradio tako nešto. Ovaj čovek se bavi ovim poslom jako dugo i ne verujem da je tako naivan da uđe u priču sa svojim radnikom. Pogotovo ne sa mladim radnikom. Pa on je znao te Diljeviće. Znali su se, da li iz ove ili iz one priča, na kraju krajeva maltene su susedi. Policija je istog dana organizovala potragu i za telom. Sutra dan, 10. jula, na teren je izašla jedna ogromna ekipa ljudi koja je pročešljala celu šumu. To su bili meštani, policija, vatrogasci, gorska služba i lovci. Znači ljudi koji poznaju taj teren. I oni su pročešljali jedan teren, negde oko 10 kvadratnih kilometara, od samog mesta gde je pronađen automobil prema jednoj jami koja se nalazila u šumi. Policija je od samog početka imala utisak da se ovde radi o ubistvu. Međutim, roditelji Bojana Koprene ni u jednom trenutku nisu hteli da prihvate takav razvoj događaja. Oni su verovali da je njihov sin živ. Takođe su rekli policiji, a i novinarima, da oni veruju da njihov sin nikada nije imao nikakve veze sa krađama i da on nije imao razloga da krade zato što je bio zaposlen u pečenjari. Bojanova sestra je izjavila da ona veruje da je njen brat otet i da moli one kod koji se nalazi da se jave i da kažu zapravo šta je njihov zahtev. Poslednje informacije od policije smo dobili da je auto zapaljeno, ništa drugo dobili nismo. Svaki dan idemo ili ja ili otac, on više i ne može. Nema više snage. Znači da neko nešto zna, ćuti. I ja imam svoje sumnje na koga mislim. Znači imaju, tako isto policija ima. Tako tražimo od njih, znači da privedu tog čovjeka na koga sumnjaju, da ga zatvore dok ne propjeva. Ja sam rekao tom jednom od inspektora, što je vodio taj slučaj, taj mali je rekao samo jedna šamara, obična, a to vi imate pravo u Istri da malo se poslužite sa tim, propjevaće sve. Tražim od ministra, znači, pošto je izjavio da misli da je ubijen, u policiji kažu da to nije tačno. Ova pretpostavka o otmici meni deluje onako, može da bude otmica samo zbog trgovine organima. Inače, u ovom slučaju neki drugi vid otmice u smislu naplate novca, ova porodica nije imućna i ta varijanta otpada. Po selu su se zapravo pričale svakakve priče, ali najviše se pričalo o tome da izvesna braća imaju veze sa nestankom Bojana Koprene. O kojim se ljudima radi? Radi se upravo o braći Diljević, o Bošku i Bogdanu.
A ko su zapravo braća Diljević? Boško zvani Žaga rođen je 1960. godine i on je sa Bojanovim ocem išao i u školu. Zajedno su išli u isti razred. Njegov brat Lule, kako mu je nadimak, zapravo Bogdan, rođen je 65. godine. I jedan i drugi brat nikad se nisu ženili, žive na svom imanju koje je jako skromnog izgleda, nikada nisu imali struju na svom imanju, koriste poljski toalet, imaju 100 ovaca i od toga se izdržavaju. Jako su čudni, nikada se ne druže sa drugim ljudima, ne idu po tim vašarima, ne idu na svetkovine i nikada ne izlaze u kafanu. Mada priča se da su njih dvojica i bili na ratištu i da su sve vreme rata bili na koridoru, na samoj liniji fronta. Po završetku rata oni su se vratili svom imanju. I pretpostavljam da kao i svi čobani imaju i pse koji čuvaju to stado i imanje. Mislim i na male pulinije, a mislim i na velike šarplanince. I ja verujem da je policija od samog starta sumnjala na ovu braću. Pre svega, namerno sam rekao da su bili na ratištu, da imaju iskustvo, znači, sa oružjem. Ovi ljudi su pravi gorštaci. Verujem da su posjedovali i da posjeduju i dan danas oružje. Pre svega, znam da svi čobani imaju lično oružje da bi zaštitili svoje stado od vukova. Prema tome ne vidim zašto oni ne bi imali oružje. Mislim na legalno oružje. I kada se uzme u obzir da je braći Diljević navodno u noći između 6. na 7. jul neko ukrao 10 ovaca, to je policiji delovalo krajnje sumnjivo, moram da kažem. Takođe su znali da i ova braća, ako žele nešto da sakriju u šumi, tačno su znali mesto gde treba nešto sakriti i da to nikada niko ne nađe. E sada, kada je ova mogućnost predočena porodici Koprena, oni su se baš onako pobunili. Rekli su da ova dvojica braće apsolutno nisu sposobni da izvrše ubistvo, a da se ne sazna da su to oni, a prošlo je 4 godine od Bojanovog nestanka. Bojanov mlađi brat kaže da braća Diljević apsolutno nisu mogli da izvrše Bojanovo ubistvo zato što su oni duševno poremećeni. A sad se vraćamo na onu prvu pretpostavku. Kada se kaže prošlo je 4 godine, zar je moguće da se izvrši ubistvo od strane ove dvojice braće, a da se oni ne odaju? Ne razumem, zašto bi se oni odali? Rođena braća, gorštaci, ma koliko da su inteligentni ili nisu inteligentni, a na kraju krajeva nigde nisam pročitao da je od strane psihologa njima rađen test inteligencije. Ko kaže da oni nisu inteligentni? To što govore oni nekim arhaičnim govorom, kakav se ne govori u selu Kola, to ne znači da oni nisu pametni i inteligentni. Oni tačno znaju od 150 jagnjadi koliko ima u toru, od tih 100 i kusur ovaca, tačno koje je jagnje od koje ovce. I tačno svako jagnje ima svoje ime i svaka ovca ima svoje ime. I ja ne vidim zašto ti ljudi nisu inteligentni. Budite sigurni i tekako se ne bi odali. Oni su upućeni jedno na drugog i nikada se ne bi, znači, odali, oni znaju da čuvaju svoje tajne. Setite se samo filma Brokeback Mountain, pa će vam sve biti jasno. A sada ova druga pretpostavka, da ljudi koji nisu psihički zdravi nisu u stanju da ubiju nekoga, sa time ne mogu da se složim. Ima bezbroj primjera da su ljudi koji su psihički poremećeni izvrše najmonstruoznija ubistva. A osim toga, ja ne znam ko je ustanovio psihičku poremećenost braći Diljević. Osim meštana sela. Ja nigde nisam pročitao da su oni bili kod psihijatra i da imaju neku šifru, neku dijagnozu i da su lečeni na nekoj psihijatriji. I prolazi još 4 godine. O Bojanu nema ni traga ni glasa. 2018. godine policija tvrdi
da je pronašla neke tragove koji će dovesti najverovatnije do otkrivanja istine o nestanku Bojana Koprene. Zapravo, navodno su negde u šumi pronašli njegove patike. Kada sam pročitao opis njegovog nestanka od strane policije, tamo piše da je Bojan Koprena izašao iz kafane, obučen u zelenu majicu, plave farmerke i da je na nogama imao papuče. Sada odjednom se spominju patike. Da li je neko pitao članove njegove porodice, znači sestru, majku, oca ili recimo bivšu devojku Zagu, da li je Bojan imao uopšte takve patike i da li su to njegove patike? Da li on možda imao patike u kolima da ih preobuje za određene aktivnosti, možda tako ponekad džogira ili radi nešto u slobodno vreme? Ili možda kad mu postane hladno na nogama, onda one papuče ostavi u autu, a uzme patike da bi šetao. Policija pronalazi patike i kažu da imaju dokaz i svedoke, krunske svedoke, i privode na informativni razgovor braću Diljević. Tog dana se po selu pročulo kako je navodno policija uhapsila braću Diljević zbog ubistva Bojana Koprene, međutim to nije bilo hapšenje, to je znači bilo privođenje na informativni razgovor. Zašto je policija uopšte njih privela? Zato što se pojavio navodno krunski svedok, a to je ni manje ni više nego Bojanov najbolji drug iz sela. To je jedan dečko koji je u tom trenutku došao iz Slovenije, došao je na odmor i tog juna 2018. on je policiji dao izjavu da je on navodno tog dana kada je Bojan Koprena nestao, bio u kafani kod Roze s njim i ni manje ni više nego je i izašao iz kafane zajedno sa Bojanom, da su seli u Bojanov automobil i da su otišli do imanja braće Diljević sa namerom da Bojan ukrade jagnje. I onda taj momak kaže da je on ostao kod automobila, zvaćemo ga Slovenac, a Bojan odlazi nekih 500 metara uz brdo do imanja braće Diljević. Sada ja ne znam kako je ovaj momak sve to posmatrao odatle i kako je tačno čuo razgovor između braće i Bojana, ali kaže da je video lično Boška Diljevića kako u desnoj ruci drži pištolj i kako preti Bojanu, i Slovenac kaže da mu je Boško rekao ne bleji. Pretpostavljam to je nešto povezano sa ovcama u vezi blejanja. I da je posle toga uhvatio on za jednu ruku, a za drugu ga je uhvatio Bogdan i da su odveli Bojana ka šumi. Onda ih on više nije video, ali je čuo pucanje. I uplašio se i pobegao je. I pazite, pune 4 godine on o tome nikome nije pričao. A kad je pobegao tu gdje je bio kod automobila, on je otišao prvo svojoj kući, 10 dana nije izlazio iz kuće, malte ne umirao je od straha, bojeći se za svoj život, i posle toga je odlučio da ode za Sloveniju, jer je tamo navodno sigurniji. Pojavljuju se sada novi momenti. Policija je pored ovih patika pronašla i kost, tačnije deo skočnog zloba, i kako su pretpostavljali, to je najverovatnije deo skeleta Bojana Koprene. Ja nisam čuo, ne znam, možda je ispričao. I to je pronađeno pored one jame za koju su oni mislili da su braća Diljević otišla tamo da bace možda Bojana Koprenu, jer se u međuvremenu pojavio i svedok koji je rekao da je video braću Diljević da sa svog imanja odlaze konjem u pravcu te jame i da imaju neki teret koji je stavljen u neku vreću na konja i da to iz daljine izgleda kao da je ljudsko telo. Taj isti čovek je uveče 7. jula čuo svađu između svojih komšija i neke osobe i tačno je čuo kada je Boško toj osobi rekao
ne zbori, što je klasičan gorštački način izražavanja i bio je siguran da je to izgovorio Boško. A posle toga se čuo pucanj. Svjedok koji je bio pravi svjedok, koji je rekao da je čuo pucanj, da je čuo galam, da je čuo neke riječi koje su samo jedan od braće Diljević govori kao riječ ne zbori. Sutra dan, znači vidi svoje komšije kako konjem nose nešto ka šumi u pravcu jame. I primetio je da su oprali svoj veš koji inače nose kod jedne svoje komšinice da im ona pere i suši zato što oni nemaju ni vodu, ani veš mašinu, ani struju. I njemu je to bilo sumnjivo. To je rekao Isus Diljević, njihov rođak, Isus Diljević, i ja njemu kažem, pošto mi njemu Diljević, on Dilja ga zvao nadmak. Baš mu ja velim, rekao, jesi svjestan se govoriš, optužuješ i direktno, kaže da. Ne mogu glas, kaže da tebe toliko privode, ovo ono, kaže znam 100% da nemaš ništa. Rekao, ja ovdje sad dušu ti reći tu. Kaže, ajde, ja ću kaže se doći. I onda je njega sud pozvao, ja sam odmah ušao isteg momenta u policiju i tamo i međutim on to mi nije predavao nikakvu pažnju. Ja kažem, slušajte, a što vi ne pritvarate? Pritvorite mene, braću i toga. Ovaj čovjek je više puta hteo da ispriča policiji šta je video i čuo, ali policija kao da nije ni htela da čuje šta ima ovaj čovjek da kaže. Takođe, priče koje se pričaju da braća Diljević, a tako piše i neka štampa, ne znaju da voze, to nije tačno. I Boško i Bogdan znaju da voze motorna vozila. Ovo, kako da ne? Pojavljuju se sada novi momenti. Uprava za kriminal iz Banja Luke izvršila je privođenje braće Diljević i obavila je informativni razgovor i sa jednim i sa drugim i posle 24 sata oni su pušteni da idu kući. Sada, jedan od braće, tačnije Boško, govori, vodili su ih u šumu da bi im tamo pokazali mesto gde su navodno Bojana zakopali, da su ih tukli svakog momenta, odnosno da su tukli Boška i to ni manje ni više nego nekim kocem, da su mu taj kolac stavljali i na vrat, da su ga gazili po vratu i po glavi, da su ga udarali po plućima, ne znam kad su sve to imali vremena da urade. I posle toga je neki inspektor koji je bio šef došao i navodno je žalio Boška kao u fazonu, kao jako mi je žao što si pretučen, evo ideš kući, samo potpiši ovo i idi odmaraj. I Boško je to onako na brzinu potpisao i kada je izašao, on je ustanovio da je potpisao izjavu gdje piše da je izašao bez ikakvih povreda i da ga policija nije maltretirala. On je posle toga otišao do lekara u Banja Luku i uzeo je potvrdu o telesnim povredama. Tu mi sada nešto nije jasno. Kako je Boško otišao da uzme tu potvrdu o telesnim oštećenjima, da bi navodno tužio policiju za maltretiranje i za pokušaj iznude priznanja, a da nije imao povrede. Znači, on je morao da ima povrede. Postavlja se pitanje, da li bi policija pustila nekoga sa povredama da izađe tako? Ajde sada putu igumane i ne brini za manastir. Ovde Boško najverovatnije nešto izmišlja. Ne znam zašto ide sada to nekome u prilog, ali najverovatnije da to ide u prilog samo braći Iljević, da policija želi od njih da iznudi priznanje. Njima u prilog došlo je i ono što je rekao svedok Slovenac, jer kad su ga pozvali da da izjavu kod tužioca, on je rekao da to ništa nije tačno, da on tog dana uopšte nije video, ne samo tog dana, nego nekoliko dana, da uopšte nije ni video Bojana i da je on sve to morao da kaže pod prisilom inspektora koji su vodili slučaj. Tužilaštvo je sve to onda stopiralo, izvršili su i veštačenje baznih stanica
ustanovili su da ovaj dečko nije bio prisutan u kafani zajedno sa Bojanom. Međutim, da budem iskren, mogo je on i bez telefona da bude prisutan u kafani. Zašto bi neko morao da nosi mobilni telefon sa sobom? Možda ga je slučajno zaboravio ili namerno ostavio. E sada, po izjavi, znači svedoka koji su tog dana videli Bojana, tu se mnogo toga ne slaže što je Slovenac rekao, jer on je rekao pre svega da je bio s njim i da su izašli u 9:30. A po izjavi konobarice, po izjavi vlasnika kafane, Bojan je bio sam i izašao je u 18 časova. Da, bilo vidno, bilo poslijepodne možda 5-6 sati. I nažalost, zbog ovih kontradiktornih izjava i zbog grešaka policije, tužilaštvo je odlučilo da postupak protiv braće Diljević obustavi do daljnjeg, a u međuvremenu desile su se i neke stvari u toj turbulentnoj 2018. godini i inspektori koji su vodili slučaj u vezi nestanka Bojana Koprene bili su iskompromitovani i tužilaštvo je po svaku cenu htelo da stavi tačku na njihove slučajeve, bili oni rešeni ili nerešeni. I braća Diljević su na slobodi, međutim, policija nije stavila tačku na slučaj Bojana Koprene. E sada postavljamo pitanje posle 10 godina. Šta je zapravo moglo da se desi te kobne noći 7. jula 2014. godine? Da li je možda Bojan u dogovoru sa nekim ljudima, sa onim trgovcima koje je upoznao radeći u pečenjari i krećući se po Banja Luci, odlučio da ode do braće Diljević i da im ponudi kupovinu određenog broja, znači jagnjadi, jer prosto ne vidim kako može da se izvrši krađa 10 jagnjadi ili ovaca u nečijem toru, a da te ne osete psi čuvari, da te ne primete domaćini. Ja sam ubeđen da ova dvojica gorštaka su spremni i dan danas da brane svoje imanje i svoje ovce oružjem. I ako treba, da u cilju te odbrane isto i upotrebe, pa i da ubiju. Da li vuka ili čoveka, zavisi ko ugrožava njihovo stado. E kako je sada neko uspeo tako volšebno da ukrade njima dvojici 10 jagnjadi? Ja mislim da se to nije tako desilo. Da je najverovatnije Bojan otišao sa svojim prijateljima i da je rekao braći Diljević da ima sigurne ljude koji žele da kupe veću količinu jagnjadi i da je on garancija da će isti da ispoštuju svaki dogovor. I gorštaci su spremni da ako nekog poznaju, da daju na reč. I najverovatnije da su ti ljudi utovarili 10 ovaca ili jagnjadi i celu tu priču je garantovao Bojan. E sada, sutradan, posle onog ispijenog piva, na svoj drugi rođendan, otišao je kod braće Diljević i najverovatnije mi je rekao da su ga njegovi poslovni partneri prevarili, da nije dobio ništa, da je izigran i da slučaj treba da prijave policiji ako oni to žele. Ali da on nije siguran tačno odakle su, kako se zovu, jer najverovatnije su ga sve vreme lagali. I onda kada su ovi gorštaci saznali da su u stvari izigrani i prevareni, obuzeo ih je bes. I onda su najverovatnije rekli ne zbori, odnosno prekini više sa lažima, izvadili su oružje i opalili. Da li je Bojan ubijen ili je Bojan pobegao, možda su oni opalili u vazduh. Ja to nisam siguran, jer na kraju krajeva istraga se još uvek vodi. I ovaj dečko se vodi kao nestala osoba. I sa pravom njegova porodica veruje da je ovaj dečko živ. Postoji sada i jedna treća pretpostavka nekih meštana, nekih maštovitih meštana. Da je Bojan
iscenirao svoj nestanak iz samo njemu znanih razloga i da je on sam sebi zapalio automobil i da je pobegao negde za inostranstvo. Daj Bože da je tako, samo da je živ. Međutim, ipak bi trebao od nekud da se javi, da ne bi policija slučajno neke ljude bez dokaza privodila, ispitivala i svašta nešto radila. Možda je ovaj momak iz samo njemu znanih razloga pobegao od nekog, možda upravo od braće Diljević, ako ih je prevario, jer ni to nije sigurno. Oni se nikada nisu izjasnili i nikada nisu policiji dali prijavu da je njima neko ukrao ovce ili jagnjad. Nikada nisu rekli Bojan nas je prevario. Ne znam da li ih je neko i pitao za to uopšte. Da li im je nekada neko ukrao ovce. Međutim, neki meštani tvrde, sa kojima sam ja pričao, da je Bojan bio spreman na to da njih prevari za ovce i da je i te večeri otišao sa namerom ili da razgovara ili da ponovo ukrade jagnje od njih. Ja ne verujem da je on otišao sa namerom da ukrade ponovo jagnje kod braće Diljević ako ih je prethodne noći prevario ili ukrao 10 jagnjadi. To samo može lud čovek da uradi. Onda nije psihički problem kod braće Diljević, nego kod Bojana ako je to uradio. Njegovi roditelji ne prihvataju, znači, nikakvu soluciju da je Bojan ili prevario ili ukrao braći Diljević jagnjad. Takođe ne prihvataju, znači, mogućnost i pretpostavku da su ova dvojica braće ubili njihovog sina Bojana. Kažu, on je sa mnom išao u školu, on mi ne bi ubio sina. Pa znate šta, da budem iskren, ako smo sada sa nekim bili u školi, da on mora da zna moju decu ili ja njegovu. To nema veze sa životom. Tako da, otac Bojanov, on ne može da prihvati da njegov školski drug može da ubije njegovog sina. Ali pitanje je da li je on znao uopšte da je to sin njegovog školskog druga. To nisam baš siguran. Ali, ajde i tu mogućnost da stavimo da je znao. Ipak, gorštačka čast i uprljani obraz se samo spira krvlju. To je po njihovom tom nekom nepisanom pravilu koje ja ne odobravam, ali oni preko mnogo toga mogu da pređu, ali da im se neko smeje iza leđa, napravio sam sada soma od njega, preko toga ne mogu da pređu. Iako je radio prevaru, u smislu da je uzeo ovce kao rem, sigurno je rekao ko je i šta je i da ga nije neko poznao od braće. On je rekao, ja sam sin toga i toga i upravo možda zbog toga što su bili školski drugovi, on je rekao, pa sin mog školskog druga me nikada ne bi prevario. Možda ova pretpostavka ukazuje upravo na to da su braća zasigurno znala Bojana. Ako nekome date nešto na poverenje, onda mora da ga znate. Ja bih voleo da se rasvetli ovaj slučaj, a verujem da bi to i mnogi meštani sela Kola voleli da se reši i da se zna zapravo šta se desilo sa Bojanom Koprenom i gde je ovaj momak. I ako je negde, ne daj Bože, nastradao, da se pronađe i da se sahrani kao svako ljudsko biće, jer on to zaslužuje. A voleo bih da je ovaj mladić zaista živ i da se od nekud javi svojoj porodici. O ovom slučaju ja nemam šta više reći. Ne znam vi, dragi prijatelji, šta mislite, da li je Bojan Koprena nestao na ovaj ili onaj način. I voleo bih da mi svoje mišljenje napišete u svojim komentarima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.